mi smo pričali o ovom navodnom nezadovoljstvu, koliko se ja sećam, baš sam ja pričao na jednoj od konferencije za štampu, možda prošle ili preprošle, ne sećam se, i rekao šta su uzroci tog nezadovoljstva, neka nova organizacija rada, smanjenje prekovremenog rada i tako dalje, tako dalje. Mi smo otvoreni da, ukoliko ima stvarno realnih i objektivnih problema, da menjamo stvari. Znači, ništa nije zacementirano za sva vremena. Tako da tu neće biti ozbiljnih problema, mi ćemo te probleme organizacijske prirode rešavati. Što se tiče upravnog odbora, vi ste lepo rekli. Znači, međutim, moje mišljenje je da nije razlog što je on prvo pokušao mene da smeni, a onda i Gorana da smeni, da je zbog toga smenjen. Već zbog obstrukcije u radu upravnog odbora, zbog politizovanja upravnog odbora, što je bar zadnjih 4-5 meseci sve odluke su donošene 6:1, znači 6 članova upravnog odbora glasa ovako, predsednik glasa kontra. Znači, odmah vidite da tu nešto nije u redu. I ono što jeste po meni, a i prenosim vam jedinstveno mišljenje i stav svih članova upravnog odbora, pošto smo imali dve sednice sa novim predsednikom upravnog odbora, znači jedno opšte zadovoljstvo sa izborom novog predsednika upravnog odbora, to je gospodin Mladenović, koji je jedan od rukovodećih ljudi u Tigru, a ja lično smatram, a to sam mu i rekao, da on neće ovde zastupati samo neke svoje lične stavove i interese, da će ipak jedna svetska kompanija kako je Tigar Tires na neki način da stoji iza toga, a i do sada su nas pomagali na različite načine. Počeo odmah u startu da određena iskustva iz te kompanije u rukovodjenju i tako dalje prenosi u našu bolnicu. Mislim da će ova ustanova od toga imati koristi. Znači da upravni odbor sada mnogo ozbiljnije radi i da će se to vidjeti u narednom periodu. Ko je doneo tu odluku, kako je posrednik do ministra, to već ja stvarno ne znam. Ja samo mogu da kažem svoj stav da mislim da je odluka jako dobra i da je u interesu bolnice.